Dobar dan, Sanja. Zašto imaš potrebu da budeš ljubomorna na Marka, na njegov plasman, na anketi? Samo ti vidiš neke imaginarne poglede. Dečko ne može da diše koliko ga gnjaviš, iscrpela si ga. Šta misliš, Sanja, onda? Šta će biti napolju kad bude okružen devojkama na poslu koji radi i voli, pa daći otkaz? Gledaoci su sve u pravu. Bože moj. Ja bih se danas složila sa njima. Biće kako bude, ne mogu više da se nerviram, ne mogu da razmišljam o tome šta je bilo i šta će biti. Bravo. Živim u sadašnjem trenutku. Tako je. Hvala. Pitanje za Alex. Da li si oprala posteljinu koju ti je poslala majka, a Filip, pod znacima navoda, uprljao sa Majom? Stavila sam je u džak. Trebam u nedelju da je oprem, ne spavam na njoj, naravno. U džaku je sa prljavim vešom, tako da ću je u nedelju oprati. Hvala. Janjuš. Dušice, izvini, molim te, prije nego što ti odgovorim na pitanje, možda samo ako bude mogla produkcija poslije jednu infuziju da primim, malo mi ne ide dobro.